Lana, Lara i Lazar novi su članovi porodice Stanković, a mi smo Niške trojke posetili na Božić. Ovaj mladi bračni par trojke je dobio prirodnim putem i, kako kažu, nijednog trenutka se nisu uplašili obaveza. Neispavani, ali srećni, odlično se snalaze. Jedina briga im je što su nezaposleni. Za sad lepo, ali vidjet ćemo, kasnije će verovatno biti teže, zato što ja nemam posao, ali za sad je okej. Ovako dobro, s jedne strane loše. Loše to zbog posla i zbog financija, ovako je dobro. Se ne zna kad ležemo, kad ustajemo, pošto nekad se desi da se ne bude u isto vreme, da jedna traži da jede, druga spava, sve različito. Roditelji im pomažu koliko mogu, ali nije lako izgurati dan kada je svekrva jedina koja prima platu. Oni ne traže luksuz, već samo stalne prihode kojim će, kažu kroz šalu, pokriti troškove mleka i pelena. Kad je Sanja ostala u bolnicu, nisam računao, ali otprilike sam potrošio negde oko 100.000. Značilo bi nam puno, pošto ja duže vreme neću moći da radim nigde zbog beba, moram da ih čuvam. Najbitnije bi bilo i najveća pomoć, znači da on negde radi, da bude zaposlen, da ima tu platu neku, pošto finansijski nemamo odakle da se snađemo i da izdržimo to. Za bebe svakog dana sve više i više treba. Znači, mleko, pampers, to najviše ide. Koliko ide? Pa mleko negde oko 800 grama, 5-6 dana najviše nam izdrži, a pampers jedan paketić od 40 i par komada za 2 dana nam izdrži 3. Od kako su mediji objavili vest o ovim mališanima, mnogo humanih ljudi zakucalo je na njihova vrata. Donose pomoć i žele da ostanu anonimni. Ljudi koji se javljaju donose poklone, tako da nam to mnogo znači, tako da se trenutno tako snalazimo. Ko se javlja? Nama nepoznati ljudi, ali primimo, ugostimo, oni donesu poklone i tako. Šta su donosili sve do sada? Pelene, mleko. Kako se snalazite ovako, kakve su bebe po karakteru? Mirne. Možemo da... Ustajanje na 2,5 sata do 3 nekad i više nego na sat i po, sat vremena, kako kad, ali generalno su mirne. I ko je najnemirniji, Lana, Lara ili Lazar? Lara. Najlakše sa Lanom i Lazom, a Lara je malo problematično. Šta radi Lara? Pa malo se ljuti, neće u krevetac, u ruke spava, u krevetac plače. Pad nataliteta u Srbiji i važnost rađanja vesti su koje svakodnevno pune medije. Iako su oboje bez posla, bili su hrabri i dali svoj doprinos. Sada je na nama red da pomognemo i ovim mališanima obezbedimo sigurniju budućnost.